Dobroveče, pratite Panoramu. Kuda ide Evropa i svet posle tragičnih događaja u Parizu? Da li to negde narušava versku toleranciju ili ne i koliko je ugroženo u ovom trenutku? Kako se sve to odražava i na našu zemlju? O tome pričamo sa večerašnjim gostima. Sa nama je Muhamed Jusuf Fahić, muftija srbijanski. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Sa nama je Luka Mičita, novinar i publicista. Dobroveče, dobrodošli. I Aljoša Milenković, reporter za Balkan, Al Jazeera English. Dobro sam rekla, dakle, dobroveče. Evo nekako ja bih odmah na početku htjela da čujem pre svega vaše komentare na sve ovo što se desilo 7. januara. Kakve su bile vaše prve reakcije u tom trenutku, gospodine Jusuf Fahiću? Težak moment u našim životima. Mi smo sve više i više svedoci zla ljudskog i zlobe koja se čini u ime vere, odnosno u ime Boga. Jedini cilj svega ovoga je da nam ogadi Boga. Nama, muslimanima, ne samo drugima, da ogadi Boga i baš ću kazati da nam ogadi Allaha. Počev od onih spotova gde se ubija onaj novinar, gde imate fantastičnu sliku, gde se nebo uliva u pesak pustinski, gde ovaj nosi crnu odeću, onaj crvenu odeću i gde mu se, to je neverovatna režija. I to je ono što se hoće, znači da nam zaista ogadi Allaha, da nam ogadi Boga. Mi, ja kao musliman, to ne, znači, osuđujem, znači, to je nešto što je protiv mene i kao čoveka i kao muslimana. Islam propoveda mir, pričat ćemo o tome večeras i napravit ćemo razliku šta znači biti radikalni islamista i uopšte islam s druge strane, kako to funkcioniše i ko se zapravo zalaže i ko znači... Musliman pomiren sa Bogom i onaj koji je pomiren sa Bogom ne može da uznemirava bilo koga koga je Bog stvorio. A pričat ćemo o tome ko su ti ljudi koji se svrstavaju kao radikalni islamisti. A Luka, kako ste vi reagovali onog trenutka kada ste čuli ovu informaciju koja nam je došla? Pa, to je potpuno jedna užasna informacija bilo kome da se desi, a pogotovo poslanicima javne reči. I kada se razmišlja i kada se posmatra taj problem, mora da se tu podele dve stvari. Znači, jedna stvar su žrtve i znači mora se te porodice moraju se podržati, izjaviti saučešće, solidarisati se s njima u svakom pogledu, a s druge strane pristupiti jednoj objektivnoj analizi, ako mogu da kažem, te interaktivne krize. Postupiti mudro. Znate kako je govorio Mark Twain? Čoveku koji drži čekić u ruci, svaki problem izgleda kao ekser. I u ovom trenutku je i Francuska i Sjedinjene Američke Države 2000. godine su pokazale koliko su to velike nacije, koliko su to veliki narodi, kako su pristupili tom problemu. Šta mi tu u stvari imamo? Imamo veliki problem koji je napravila mala grupa ljudi. Islamskih ekstremista. I šta je vrlo bitna stvar tu? Tu ideologiju, taj način doživljavanja sveta, nijedna država na svetu nije podržala. Čak ni Severna Koreja. Mi smo u 20. veku imali dva vrlo ozbiljna totalitarna režima, fašizam i komunizam, mada ne bi trebalo i niti treba izjednačavati fašizam i komunizam, jer se fašizam ne bi pobedio da nije bilo komunizma, odnosno ne bi na takav način. Ali tada ste vi imali da su, postojale su zemlje koje su podržavali i komunizam i ovaj, kako se zove, fašizam, toga danas nema. Svet je jednodušno osudio takvo doživljavanje politike i takav jedan zverski zločin, ne samo sada, nego i 11. septembra. I nekako i ceo svet se ujedinio i Evropa se podigla. Kako je Al Jazeera izveštavala u tom trenutku? Maksimalno profesionalno. Onako kako je normalno, kako treba izveštavati. Jako brzo su nekoliko naših ekipa došle iz najbližeg našeg centra iz Londona i pokrivali smo to. Ja nisam učestvovao u tome, pošto ja pokrivam drugi deo Evrope. Tako da, ono što znam, to je da je urađeno onako kako se profesionalno mora uraditi, ispratiti sa svim kasnijim dodatnim informacijama koje su sledile o drugoj otmici, o drugom napadu, između ostalog, koji su najpre mediji prikrivali, verovatno zbog unutrašnjih političkih razloga i da se ne bi širila panika unutar Francuske. I to je, da kažem, onako normalno kao što i svaka druga televizija velika radila. Ja bih htio da prokomentarišem isto ovo. Moj osjećaj kada sam čuo prvi put za to što se desilo, moja prva misao, prva stvar koju je prošla kroz glavu, bio je Sarajevski atentat. Kao što je Sarajevski atentat bio prekretnica u
određenom delu istorije Evrope, tako mislim da je i ovo što se desilo pre nekoliko dana u Parizu naredna prekretnica, vrlo bitna prekretnica u istoriji Evrope i da recimo da Evropa do 7. januara i Evropa posle 7. januara, naročito zapadna Evropa, neće biti iste. Istočna Evropa, mi na istoku, uključujući i Poljsku, uključujući i centralnu Evropu, Češku, Slovačku, Mađarsku, čak i Ukrajinu, Belorusiju i tako dalje, nas se ovo na određeni način ne tiče. Ovo se tiče mnogo više zapadne Evrope, koja je živela u jednom drugačijem svetu, u jednom svom snu, iz koga je vrlo grubo probuđena, ali o tome ćemo kasnije. Pričat ćemo o tome kasnije. Zamolit ću vas samo zbog boljeg tona naših gledalaca. Neko od vas je uključen je mobilni telefon, pa čisto da ako možemo da ga isključimo u ovom trenutku, da bi mogli da nastavimo. Aljoša, kod tebe telefon, evo sad sugerišem iz režije, odatle, da, dobro, svi telefoni. Dobro, nastavljamo dalje. Jedan ovakav događaj uznemirio Evropu, uznemirio svet. E sad, šta to zapravo znači u ovom trenutku? Zaista smo posle toga dan možda imali i nemilu situaciju koju smo pročitali, takođe se dešava u Parizu, gde je napadnuta žena koja je bila u četvrtom mesecu trudnoće. Jeste čuli nešto više o tom događaju? Jesam, ali 2000 ljudi je danas u ovih nekoliko dana u Nigeriji ubijeno. I to ne, znači, jednog čoveka da ubiješ kao da si ubio čovečanstvo, ko jednog čoveka poživi, oživi, doprinese njegovom životu kao da je čovečanstvo spasio. Napravite nam razliku. Ko su ljudi koji se zalažu za radikalni islam? Oni uopšte nemaju, kakav radikalni islam? Znači, pomirenost sa Bogom ne može da bude radikalna. Oni uopšte nisu muslimani. Moje je ime musliman. Ja nisam islamista. Islam je ime vere. A islamista bi bio neki veroljub. In English language, it is not Islamization, it is Selamization. And the name of God is Selam. Ime Božje je Selam, Shalom, Shalim. I ja sam selamizovan, a ne islamizovan. Znači, islamista je neko ko je veroljub, a nije bogoljub. I taj islamista, veroljubo, nema veze sa mnom muslimanom, ali hoće se da se ima veze. Ali šta mislite? I onda sam ja napadnut, moje deca, znači svi smo mi sada... I recimo da se Evropa digla u tom trenutku i da se usviju nekom strahu. Ko je najveći gubitnik? I šta se sada dešava? Ko nam je najveći gubitnik ovde? Ja mislim evropski musliman. Svi muslimani, ali prvenstveno evropski musliman. Jer sad ću vam kazati, znači u trenutku kada je trebalo da se napravi konkurencija francuskom ili bilo kom evropskom radniku, dovedena je radna snaga, da ne kažem roblje, i pušteno je da mogu da dođu da smanje plate, da naprave konkurenciju radniku. Onda su i jednom i drugom laboru radniku napravili, i onome lokalnom i dovedenom koji je lokalizovan, da ne kažem naturalizovan, znači dobio je državljanstvo, bilo švajcarska, bilo francuska, napravili su mu konkurenciju, kako se to kaže, robotizacijom, svim ovim tehnološkim dostignućima, da bi se opet čoveku oduzeo posao, a da bi se više zarađivalo. Nije se više zaradilo. Sad u ovom trenutku šut kartu iz Evrope treba da dobije evropski musliman koji je tu došao iz Severne Afrike, iz ovoga, iz onoga dela sveta i tako dalje. Znači, to je bilo negde liberalizovano. To je isto poput one učiteljice istorije u srpskoj školi, muslimanke kojoj se kaže kako ti da predaješ istoriju. Moje pitanje je, može li ona da upiše fakultet istorije ako ne može da radi kao profesorka istorije? Da li oni mogu da žive, da li mi muslimani možemo da živimo u Evropi? Da li onaj, treća generacija muslimana koji su došli, znači, ajde da kažemo, svih onih koji su došli, nisu samo muslimani dolazili su i hrišćani iz Afrike, ta radna snaga, ovde se ovim događajem negde im se sprema šut karta. Ne govorim samo sa pozicija muslimana. Da li Luka tu dolazimo negde do tih nekih sukoba civilizacije? Ili da li sada u tom smeru možemo da pričamo? Znate, tom problem islama kao hrišćanstva, kao svake... Vi znate da je ubijen musliman policajac. Da, ali vidite, o čemu se to radi. Znači, 2008. godine, po američkim podacima, u Evropi je bilo 3% muslimana. Znači, to je negde 15-20 miliona. Vi imate, Amerika ima 318 miliona stanovnika, po rečima predsednika Baracka Obame, koji je to izgovorio u Egiptu, ima 7 miliona muslimana. Nemci imaju 81 milion stanovnika, imaju oko 5-6 miliona. Francuska ima oko 66 miliona stanovnika, ima oko 5-6 miliona
muslimana. E sad pazite, Amerikanci koji su jedna ozbiljna nacija su napravili istraživanje. Francuzi su 2001. godine također napravili istraživanje. Po tom istraživanju samo 10% francuskih muslimana su vernici u potpunosti. Znači, ostalih 90% su tradicionalni vernici koji se, jeli, postaju vino, ne jedu svinjetinu i tako, Bajram, ti veliki praznici, a samo 10% su ozbiljni pravi vernici. U Americi 150 miliona od 318 uopšte se ne državljavaju sebe kao vernike, bilo koje verske zajednice. I sad pazite što se dešava. 2007. veliko američko istraživanje je urađeno za ceo svet, gde je 64% Amerikanaca smatra da u Americi na osnovu svog truda, znanja, talenta možeš da napreduješ i možeš da napraviš veliku stvar u životu, da ne kažem da dostigneš američki stan. Dobro, bez obzira koje si... Da, bez obzira koje. Međutim, 70% američkih muslimana smatra ovo isto. Da se u Americi uz trud, rad može postići mnogo toga i doživeti američki stan. Znači, to je oko 5 miliona muslimana u Americi smatraju Ameriku kao zemlju. Do duše, postoji 2 miliona koji ne misle tako. I sad pazite sledeći podatak. Imate 13% američkih muslimana misli da se veruje da se može naći opravdanje za terorističke bombaše ove i tako dalje. Pazite, to je skoro milion. Ali pazite sad podatak. Po tom istom istraživanju, 42% francuskih muslimana misli da veruje da se može naći opravdanje za ljude bombaše i tako dalje. 88 Jordanaca odsto misli da se... Ali tu dolazimo do onog dela, da li zapravo oni koji pripadaju islamskoj veri mogu da se ubace u demokratsko društvo i mogu da se infiltriraju, i kako to funkcioniše po vama? A s jedne strane, sad to negde kažu i mnoge analize koje su ovih poslednjih 3 dana negde opskrbile medije, s jedne strane, da li postoji ta razlika između islama, odnosno kako da se islam, šerijat uopšte u demokratske tokove ubaci? Je li to moguće ili ne? I da li ovakvi primjeri nas navode na to da razmišljamo da možda do kraja se nije demokratizirani. I koliko vi smatrate to sada u ovom... Koliko je demokratija širok pojam i šta to znači, čija demokratija i tako dalje. Više mislimo na poštovanje zakona, države i na svemu ono... Pa, apsolutno. Pa ljudi su došli tu, pa nije ovo... Nisu oni... Oni su to od kraja 60-ih godina. Ja ne znam odakle dolaze ovi ljudi. Negde sam izjavio, vrlo je lako pronaći vežbališta tih komandosa. Ovo su radili komandosi negde. Kao što se lako pronađu izvorišta nafte, lako se pronađu i ta vežbališta tih komandosa. Odakle su oni došli tu i to se sve lako može upratiti. Ono što je bitna stvar, to nije uradio verujući čovek. Druga stvar, sloboda nije anarhija. Sloboda štampe nije anarhija štampe. Sloboda štampe, sloboda govora, sloboda izražaja donosi slobodu društvu, a anarhija izražaja donosi svakakvu anarhiju. Znači, anarhija izražaja donosi svakakvu anarhiju. Ja verujem da su oni stavljali u karikature svakakve. Ja ne pravdam ovo ubistvo, Bože, sačuvaj. Ali kada kažem da je Božji zakon, odnosno da je Božja reč iskazala nama da je uzrok koji je prouzrokovao svaku posledicu gori kod Gospoda, a on je sudac, od svake posledice, onda to, evo, ako ljudi to ne mogu da... Neka sada u ovome ubistvu, ovih 12-13 ljudi, Bog neka pomogne onim koji su ucviljeni, a neka njima da mir. U tom uzroku mi ćemo imati mnogo gorih posledica. Ovo društvo naše, ovo, da kažemo, ovaj svet, kogod je negde odgovoran za to, ne treba samo u ovom trenutku da se bavi lečenjem posledica, nego ako mu je stalo da tih takvih posledica nema više, mora da krene i u sprečavanje uzroka. I kada mi u jednom trenutku radimo isprečavanje uzroka i lečenje posledica, mi činimo dobro čoveku. I činimo ono što je dobro, čim što će Bog vredno. Verovanje u Boga je ono što je dobro. Aljaša, negde ti si pre 15 godina napisao u knjigu Poslednji zavet. Jer to negde lid svega toga. Knjigu koju sam napisao 1998-1999. godine, u kojoj sam napisao kako se u Francuskoj muslimani organizuju, dižu na ustanak. I nekako sam dobio ovih dana toliko mnogo telefonskih poziva i toliko mnogo poruka
kao mnogo stvari koje se napisao u toj knjizi se ponavljaju. Malo bih se ja sad poigrao sa procentima kao što ste i vi uradili. Postoji neka, neću da kažem teorija, zvana 4%. U bilo kojoj državi, kada imate etničku grupu koja ima manje od 4%, ta etnička grupa se trudi da se inkorporira u društvo, da postane deo društva, da, neću reći da se asimiluje, već da se integriše u to društvo. Kada se dostignete magična cifra od 4% i prestigne cifra od 4%, ta etnička grupa, religiozna grupa ili kako god, počinje da iskazuje određene zahteve koje su do tada njima bili zahteve za pravima koje do tada smatrali su da im ne trebaju. Počinju da traže više i više i više i da traže svoje mesto i pod suncem i svoje mesto u društvu. S obzirom da ih ima više i da su u društvu uključeni da podjedu. Da, magična cifra od 4% je u nekim evropskim državama za određene zajednice baš, da kažem, mnogo, mnogo veća od 4%. U Francuskoj 10%. Kada su muslimani u pitanju, bez obzira da li dolaze iz Sirije, da li dolaze iz Somalije ili odakle god, to je u nekim evropskim zemljama, u nekim evropskim društvima, ta granica od 4% je pređena. Tog trenutka kada je tih 4%, kada je zakoračeno u 5, 6, 7, 8, 10%, tog trenutka su tenzije koje su dotad bile, da kažemo, i pritajene, počele da eksplodiraju. I takvih problema je bilo i ranije, ali nisu bili toliko javno viđeni. Posle ovoga što se desilo pre dva dana, mi ćemo biti u prilici da toga viđemo sve više i više. Sve je sjajno i divno čuti kako je tolerancija svima neophodna. I to jeste tako. Ali se plašim da smo mi prošli granicu i prešli granicu kada je jezik tolerancije kod većine ljudi, zahvaljujući društvenim mrežama, zahvaljujući stvarima koje vas bombarduju sa televizije, da je reč tolerancija ubijena 7. januara, bar u toj zapadnoj Evropi. Pozivi za javno linčovanje, pozivi za uništavanje verskih objekata su postali opšte prihvaćeni kao nešto normalno. Ali to je strašno, tu mediji imaju veliku ulogu, čini mi se. Kada su oni mogli da ubiju 17 naših ljudi, nazovimo to tako, onda možemo mi njima da se osvetimo na adekvatan način. Zato ste vi ovde večeras da nam kada. Par TV stanica je napravilo dobar korak time što je baš dovelo u emisiju predstavnike verskih zajednica i one koji su vernici obični, ali i predstavnike, odnosno imame, sveštenike, rabine i tako dalje u emisiju. Mi imamo saživot. Mi zaista živimo u dobrim odnosima sa sveštenicima jedne, druge hrišćanske, treće hrišćanske crkve. Ajde da kažemo svim ostalim hrišćanskim crkvama, sa jevrejskom zajednicom. To je kada vi vidite kako tamošnje, ja imam par i prijatelja među imamima u Francuskoj, to su divna iskustva. Negde sam i gostovao na tim nekim konferencijama i tako dalje. Ali istupanje pojedinca ne sme da dovede do ovakve situacije kako je ono. Samo da probamo to da fokusiramo. Kažem, postoje ljudi kao što je Efendi Jusuf Spahić koji su ljudi razuma. Ne, čitaju Kur'an. Ovi čitaju knjižice. Koji će govoriti i ono što stvarno misle, a to je tolerancija, to je suživot ljudi. Međutim, postoji druga grupa ljudi koji nisu za to. Pa imate onda situaciju... Oni čitaju brošure. Onda recimo imate situaciju da recimo u jednom Birminghamu imate 136 džamija i da onda Englezi revoltirani time počinju da se organizuju protiv ljudi koji žive u Birminghamu, koji su pripadnici islamske vjeroispovesti. Imate situaciju da u određenim delovima Londona imate nešto što se zove šerijatska policija. To su ljudi koji su radikalizovani, nazovimo ih islamisti kao što ste ih vi nazvali, koji šetaju ulicama noseći svoje šljašteće jakne na kojima pozadi piše šerijatska policija i uveče ne daju ljudima na ulici da piju pivo ili ženama sugerišu da ne nose kratke suknje, na primjer. Tako se stvari dešavaju i u Nemačkoj. Pa onda, recimo, Nemačka imala situaciju da u Berlinu nisu mogli da posle 4 generacije turskih imigranata, da sa njima, nazovimo to da kažemo, izađu na kraj, pa su raspisali konkurs pre 2 godine za turske policajce u Turskoj.
I onda su uvezli policajce iz Turske da rade u policiji u Nemačkoj da bi u Berlinu mogli sa četvrtom generacijom turskih imigranata koji dalje odbija da se integrišu u to društvo, da bi sa njima mogli da rade, da se bore protiv kriminala. Izvini, samo ako mogu na ovo da dodam... Imamo pare vrlo... na telefonskoj liniji, ili možemo samo da uključimo da kolega i zahvaljujući Aljoši je... Evo, sad ćemo i da nastavimo, i to je zaista tragičan događaj. Čuli smo da je trudnica na kraju izgubila dete u četvrtom mesecu trudnoće, ali pričat ćemo o tome. Robert Valdec, pomoći ćeš mi Aljoša, tvoj kolega, ali tako, koji je u Parizu, i zahvaljujući tebe, uključuje nam se da nam kaže kako je sada stanje u ovom trenutku i uopšte kako danas funkcioniše Francuska i Pariz. Dobroveče. Dobroveče iz Pariza i pozdrav vašim gostima i gledateljima vaše televizije. I vama, naravno. Roberte, kakva je situacija, evo sada, koliko je to dana, 3-4 dana posle? Da, to je 13 dana. Danas je bilo nešto mirnije u samom Parizu, međutim, duge cijevi na ulicama kod nekakvih osjetljivih objekata, poput željezničkih postaja, stanica, jel? Dakle, ne više samo policija, nego i vojska, jel? Pretpostavljam da će ovu noć sigurnosne službe Francuske ovdje u Parizu imati jako, jako puno posla. Naime, za sutra, kao što znate, i vjerujem da ste i to najavili, je predviđen ovaj skup u Parizu, nekakvog nacionalnog jedinstva, kako ga je nazvao predsjednik Hollande. I to će biti doista događaj visokog rizika. Jel? Moglo bi se svašta dogoditi prije, za vrijeme ili nakon tog skupa. Očekuje se da će se okupiti jako, jako puno ljudi. Ja sam imao prilike razgovarati sa dosta sugovornika ovdje u Parizu, relevantni ljudi, od književnika, novinara, predstavnika jevreske zajednice, predstavnika na neki način muslimanske zajednice, ne službenih, ali ajmo reći neslužbenih, a imao sam i kontakte sa nekakvim znancima iz francuskih sigurnosnih službi i moram priznat da stvari nisu, barem što se konkretnog događaja tiče, potpuno crne i bijele. Ima tu puno nijanse sive, čini mi se. Naime, puno je stvari nerazjašnjeno, jel? Ne znam da li je do vas došla već informacija da je jedan od voditelja istrage, francuski inspektor, počinio samoubojstvo u svojem uredu i to neposredno prije no što će započeti pisati svoj izvještaj o istrazi. On je proveo cijeli dan, naime, u redakciji Charlie Hebdoa, razgovarajući i sa obiteljima i preživljima. Sad, da li je to napravio zbog šoka, da li je iz nekog drugog razloga ili mu je neko naprosto pomogao, u tome još uvijek se sada kuju teorije zavjere, jel? Jedno pitanje, imali smo informaciju koja je također došla iz Pariza, da je napadnuta bila, nažalost, jedna trudnica koja je bila obučena, skinuta je, jel, kako se već zove, zara, tako sve ostalo, kako smo rekli, ikl, da, jeste, i odsečena kosa, i šutirana, i izgubila je bebu. Je li to istina i koliko su, je li to samo sporadično, kako sada funkcioniš uopšte, kako se Francuzi u ovom trenutku osjećaju uopšte, kako Francuska sa svim nacionalnostima koje ima zapravo funkcioniš? Ja moram priznati, evo, nisam čuo za taj podatak, iako čekiram, jel, evo, sad predvečer nisam vani na ulicama, nego čekiram sve moguće dostupne ove izvore otvorenih informacija. Tenzija svakako ima. Tu je jedna unutrašnja politička borba u samoj Francuskoj. Ne znam da li znate da su prvo, neću reći zabranili, ali su javno rekli predsjednik Hollande, a i UMP stranka Nicolasa Sarkozija, da Front National od Jean-Marie Le Pen i Marine Le Pen nisu dobrodošli na te demonstracije. Dakle, oni žele ih jednostavno, tu desnicu, isključiti iz cijele ove priče. Kažem, danas je bilo, barem po onome što sam ja mogao osjetiti u Parizu i po informacijama koje su do mene došle u nekoliko razgovora, kažem, bilo je mirno, sutra se očekuju te informacije. Međutim, vidim da se kuha, evo, na primjer, sad sam malo prije otvorio Facebook, već je otvoreno ne znam koliko stranica podrške ovoj braći, Kouachi, šerifu i Saidu, jel?
nekoliko web sajtova koji su, pretpostavljam, jel, u svojoj suštini islamistički, ne otvoreno, jel, već manipuliraju s informacijom da je cijelu priču iz, ne znam, Mossad, Amerikanci, tajne službe, samo zato da bi digli tenzije između muslimanske manjine. Čuo sam malo prije Aljošin dio vašeg razgovora sa Aljošom i doista ja kad sam putovao u Francusku sa sobom sam ponio njegovu knjigu Posljednji zavjet, koju sam pročitao već nekoliko puta i moram priznati da je puno stvari još davno Aljoša vidio u svojoj kristalnoj kugli. Naime, u Francuskoj nije ta kritična točka od 4% pređena. Naime, pređena je točka već od 10%, jel? Muslimanske populacije u Francuskoj. I ono što je zanimljivo, to je u pravilu niža klasa, jel, siromašniji ljudi i puno, puno mladih ljudi se okreće ekstremnom religijskom fanatizmu. Ne pod utjecajem svojih roditelja ili obitelji, nego su jednostavno prepušteni sami sebe, nalaze se na marginama društva i postaju vrlo lak plijen raznim imamima koji ih onda fanatiziraju. Evo, ova braća su čak bila obučavana, jel, u Jemenu, prošli su vojnu obuku, navodno, jel? Sve to skupa još uvijek nisu 100% potvrđene informacije, tu se informacije doista mijenjaju ovisno da li ste ih dobili prije sat vremena ili za sat vremena, a isto tako ovisno o vašem sugovorniku. Bojim se da će naredni dani dodatno podijeliti situaciju, ne samo u Francuskoj, nego i u cijeloj Europi, a vezano na problem, jel, integracije. Mladi pripadnici muslimanske zajednice u Europi se svjesno dezintegriraju. Dakle, i ono što je bilo integrirano, dakle, to je već druga generacija ili treća generacija koja je rođena u Europi. Ova dva brata su rođeni Parižani, šerif Kuaši ima nekoliko spotova, reprije bio dok nije postao, jel, terorist. Roberte, hvala mnogo na svim informacijama. Nekako, moram da kažem, s lica mesta zaista dobijamo sve najnovije informacije i evo predstavu zapravo kako sada žive ljudi u Francuskoj i u Parizu. Hvala mnogo, Roberte, na ovom uključenju. Naš program, Luka, tali ste da... Na ovo što je govorio Aljoša, pazite, moramo da pomenemo kako reaguje najveća zemlja na svetu, Amerika i Rusija. Kako reaguje ovom trenutku? Reaguje tako, a ne znam da li će se vi setiti, ali to je 2009. godine kordovski plan. Znači, inicijativa američkih muslimana, kupili su zgradu Burlington, znači pored dva solitera što su srušili, oni su kupili tu zgradu i imaju nameru da naprave veliki islamski centar sa 15 spratova i džamiju. Hteli su. Predsjednik Obama je podržao, pazite, predsjednik Obama je podržao taj predlog. Naravno, došlo je do velikih demonstracija, bilo je i ovakvih i onakvih, govoreno je da je kao, isto kao kad bi se podigao spomenik Wehrmachtu u Auschwitzu i tako dalje. Pazite, Rusija ima 144 miliona stanovnika i kako je Washington Times nedavno objavio, ima između 21 i 23 miliona stanovnika. Najveći grad u Evropi koji ima najviše muslimana je Moskva. 2 miliona muslimana. Pazite, imate izjavu Medvedeva koji je rekao, nismo mi samo prijatelji muslimana, mi smo deo tog sveta. Pazite, znači, predsjednik jedne takve zemlje, bez obzira da li je to možda rečeno u kurtoaznom kontekstu... Putin je kazao da mogu da budu komotno deo organizacije Islamske konferencije. Da. I sad, pazite, šta je tu dobijeno? Šta su ti nesretnici koji to rade dobili? Dobili su najveću silu od kako postoji svet protiv sebe. Amerika je zemlja koja ima 766 baza u 40 zemalja sveta. Pa opet ne uspeve da pobede niti muslimane u Iraku. To je greška. Pazite, to je greška. Ne znam kako pazite, to Aljoša, molim vas. Al-Qaida više ne postoji. Ne postoji Džem Islamija
u Indoneziji, koja je 2002. bila Bali, je li tako? I, znači, oni sad postoje individualni, postoje naravno još te stvari koje su se... Evropa i ceo svet je razvio jedan sistem takozvane elastičnosti. Vi imate, kad je bio 11. septembar, dva meseca nije mogla da se oporavi njujorška berza, niti kompletan svetski ekonomski sistem. Samo izvinite, evo, neću dugo. 2004. Madrid. Mesec dana je trebalo da se oporavi ekonomski sistem. 2005. London. 24 sata. Danas u Parizu niko više ne govori o narušavanju ekonomskog sistema. Znači, šta su oni uspeli? Ništa. Oni su unesrećili dvadesetak porodica i njihovih ko zna koliko rođaka i tako dalje. To je jedini uspeh tih meseca. Evo, direktor agencije Mi 5 u krugu kaže, to imaju naši gledalci priliku da vide, upravo kaže da već male grupe i vukovi samotnjaci su veća pretnja nego Al-Qaida i ISIS su neko koji je preuzeo odgovornost za ovaj napad, pa sad nije odmah, nego već nekoliko sati kasnije. Ali dosta se spekulisalo o tome, Robert je možda i napomenuo nešto od ovog uključenja. Društvene mreže, veliki uticaj. Pa sada, na društvenim mrežama se i kod nas ovde u Srbiji dosta spekuliše o tome da li je to instruisano od strane Amerike, nekih obaveštenih službi i uopšte gde su bile te obaveštene službe u tom trenutku da kažu da će ovako nešto da se desi. Mi smo slobodari. Znači, kao i svaki čovek koji voli Boga, voli svoju, ljubi Boga, voli svoju ulicu, voli svoju državu. Mi smo slobodari. O čemu mi ovde govorimo? Govorimo o nečemu što je uvozno. Bilo kao ideologija, bilo kao ljudi koji su negde instruirani. Pitanje je, znači, gde su oni instruirani, eto tu imamo neki odgovor da li je to Jemen ili negde, pa je se vratio tu. I rekli ste, nisu instruirani iz Kurana već. I sve to može da se prati. Danas ljudi imaju pasoše koji su biometrijski i to se sve prati, to se sve može znati i to se sve može preduprediti. Mene interesuje da li smo mi spremni da i lečimo posledice sad u ovom trenutku i da uklanjamo, odnosno da sprečavamo uzroke koji su tu. Jedan od uzroka je što, ajde kažemo, u Francuskoj ne postoji islamska zajednica Francuske. Odnosno zajednica muslimana, ja bih stavio pred sve muslimane ovoga sveta jedno pitanje, da li je išta moguće nazvati islamskim? To može da bude zajednica muslimana, to je jedna, ajde kažemo, i teološka rasprava, ali to je stvar toga da mi sednemo i da se negde oko toga dogovorimo. Šta, kome mi pripadamo? Da li mi pripadamo veri ili pripadamo Gospodu Bogu, a vera je put ka Gospodu Bogu. Ali naše škole u Srbiji moraju da budu u Srbiji. Već ima dovoljno kadra, tako da ti ljudi mogu da nas nauče nekom normalnom životu i saživotu. Neko ko ne zna kako je živeti ovde, ne može i da ga poduči. A to je ovako, to nije neznačajna ili beznačajna šara. U svom tom koloritu, nauka koje treba da nauči jedan čovek. U tom kontekstu ono što je, bar tako transparentno, Austrija naznačila da će osnovati škole u Austriji koje će govoriti, podučavati ljude, muslimane, tome, u tom kontekstu je to vrlo dobro. Da li imamo tako nešto u Francuskoj? Da li imamo tako nešto? Da li mi u Nemačkoj imamo islamsku zajednicu Nemačke ili imamo islamsku zajednicu Turaka u Nemačkoj, islamsku zajednicu Bošnjaka u Nemačkoj, islamsku zajednicu... Postoji neka asocijativna na vrhu, ali to nema nikakav autoritet. To je i naša borba ovde, islamska zajednica Srbije, odnosno zajednica muslimana Srbije, a ne ona koja je uljeska ili uvoznička od nekud gde se autoriteti stavljaju vani, pa onda taj dečko mali ima autoriteta negde drugo, pogotovo sad u vreme interneta. I onda on ima čak vrlo često virtuelno nepoznatog imama muftiju koji mu daje fetvu. Naučno, pravno rešenje zasnovano na Kur'anu, kako će se on ponašati u francuskoj ulici, po pitanju nekog u nemačkoj ulici, po pitanju nekog neke problematike koje se sastavilo. Znači, čovjek je totalno, u potpunosti je dezorijentisan. Kako to... Pogotovo mladi čovjek. Kako to sprečiti ovo upravo? Da, opet sam htio da se vratim opet i na igru brojki, na moje, da kažem, neslaganje da su ova 12-orica napravili samo štetu
porodicama tih, tačnije 17, odnosno 20 ubijenih ljudi, 20 ljudi koji je poginulo ukupno u Parizu 7. I kasnije. Ne, mislite da nisu napravili korist za sebe nikakvu i za svoju ideju? Napravili su, hajde kažemo, za svoju ideju i za ideju koja je krajnji cilj, a to je dalja ekstremizacija s jedne strane hrišćanskog dela Evrope, naročito zapadne Evrope, i s druge strane ekstremizacija muslimanskog dela Evrope, uradili su ono što su želeli. I uspeli su u tome. I onda ćete imati situaciju, recimo, da ćete 2013. godine, još jedna, kažem, igra brojki, 2013. godine je u Holandiji rođeno više od 50% novorođenih beba su muslimani. Za 18 godina ti će ljudi postati punopravni državljani, u stvari punopravni građani, punoletni građani Holandije i moći da glasaju. Ko garantuje da za 18 godina, zahvaljujući ljudima kao što su bila četvoro u Francuskoj, velika većina tih 51% 18-godišnjaka neće biti ekstremizovani i neće demokratski izaći na izbore i demokratski glasati da Holandija više ne bude kraljevina, nego da bude... Ali mi to ne možemo tako, znate, pro futuro, tako da... Tako je, ali on je ovde sad upravo izneo ko bi mogao da bude zainteresovana strana da svaki musliman bude okrivljen. Znači, to sad kažemo, je ovde... Zato smo protiv terorizma, negde Manuel Valls, premijer Francuske, to ističe. Sad si ovde izneo baš ko bi mogao da bude zainteresovana strana, da svaki musliman bude znači, okrivljen. To je jedan problem koji se samo može rešavati potpuno interdisciplinarno. Znači, od geostrateških stručnjaka do psihologa i psihijatra na individualnom nivou. Šta mi danas znamo o Siriji? Pazite, u Srbiji je bilo govora šta Amerikanci znaju o Srbiji kad su bili problemi bombardovanja i tako. Šta mi danas znamo o Siriji? Kakva je razlika između Hafaza el-Sadada, ovog Asada, koga znamo preko Tita i njegovog sina? Kakav je problem s Kurdima? Da li je to sekularna država? Kakav je problem bio u Al-Kaidi kada je Zarkavi govorio da je veći problem Šiiti nego Amerika? Je li tako? I pobedio ovoga Bin Ladena. Da. Pazite, to je jedan izuzetno ozbiljan problem. Jel vi, na primjer, znate, je li ko ovde zna da Rusi imaju bazu u Siriji? Naravno. Dobro, to oni ne govoru, to je jedna jedina baza koju imaju na Mediteranu, to je u Siriji. Molim vas, znači, kada veliki igrači igraju, onda je naravno tu sitna boranija dolazi u veliki problem. Vi imate problem ne samo u odnosu... Sitna boranija, 2000 Nigerijaca. Pa ne, ali to je... Znači, sitna boranija. Ja ne znam šta je to Boko Haram. Muhamede. Znači, šta je to Boko Haram? Kakve to veze ima sa islamom? Znači, ona knjiga koja se zove Kur'an, ona je izvor islama. Kakve to veze ima sa Boko Haramom? Znači, gde je tu terminologija ova ovdašnja? Tu se ljubav prema svom Bogu, prema svojoj ideji, dokazuju mržnjom prema drugoj veri. I sad, vi imate on tu, znači, pitanje Gaddafija, pitanje prelaska na evro, nafta. Gaddafija koji je šta rekao za Evropu i za Islam. Da, da. Pitanje kako Izrael, recimo, kako ljudi, da li znaju da Izrael i Saudijska Arabija odlično sarađuju? Da Izrael i Katar odlično sarađuju? Da, recimo, Šaro, jer pazite, ima imate izreku na ovom Bliskom istoku. Nema rata bez Egipta, nema mira bez Sirije. Pazite, morate znati da je Sirija prva zemlja koju je Islam osvojio od Vizantije. U 7. veku, kad je čuveni Iraklije rekao zbogom Sirije, zbogom zauvek. Ja se izvinjam što sam napravio ove ekskurzije. Ali došli ste do toga da vidimo... Znači, to je jedan ozbiljan problem. Vi imate preko 1.200.000.000 ljudi danas u svetu, od 6,5 milijardi živi od jednog dolara i manje dnevno. Znači, tu se regrutuju svaka vrsta ekstremizma i svaka vrsta u toj sirotinji i toj bedi. Jer vi se tako živite u nekoj zabiti bosanskoj, srpskoj i tako dalje, preko interneta, imate kontakt s ovim. Ribari ljudskih duša su sada svuda. Kada je Amerika bombardovala Vijetnam 10 godina, kad je bilo koliko miliona mrtvih Vijetnamaca masakriranih na najstrašniji mogući način, koliko bombaša samoubica Vijetnamaca se detoniralo u Americi? Nije bilo nijedan. To je razlika. Razlika je drugačiji je mentalitet ljudi. Drugačiji je
i koreni koje se vuku iz religije ne zbog Kurana, već zbog ljudi koji tumače Kuran. Znači onda ljudi, ti, ljudi sve manje čitaju Kuran, vidite, čitaju ove knjižice. Nas ovde treba da interesuje i ta globalna priča, ali treba da nas interesuje šta mi ovde možemo da uradimo, da sprečimo. Znači to je nama bitno, ovo je naša ulica. Da Bog nagradi svakoga ko je kazao prave stvari da bi se delovalo na ljude koji su ovde, jer mi ovde treba da razvijamo saživot. Muhamede, kada vi iz jedne religije, kakav je islam, hrišćanstvo, kada vi iz Biblije, iz Kurana izvučete literarnu, filozofsku komponentu, kada izvučete umetničku komponentu, kada izvučete komponentu ljubavi, kada izvršite jedan redukcionizam te svete knjige, da, vi dobijete idealnu platformu za nešto što je tumačenje te iste ideje na jedan potpuno pervertiran način. I ako pri tome imate ljude iz siromašnih delova, ako pri tome imate ljude koji su marginalizovani, ako pri tome imate ljude koji gledaju drugi ljudi i gledaju onako, iskosa, što bi se reklo, da vi imate jedan ozbiljni problem. Zašto je Evropa onda sada u strahu? Zašto je svet u strahu? Zato što ovakvi činovi upravo ohrabruju ekstremističke grupe. Ako dopustite da ja to ubacim, zbog ksenofobije. Ksenofobija je glavni razlog. Kada vi živite, recimo, ajde kažem, zamislite jednu ulicu gde su svi ljudi beli i srednje klase, žive jedan vrlo pristojan, vrlo lep život, i onda se odjednom tu pojavi neko druge boje, druge vere, iz drugačijeg ekonomskog staleža, niže ekonomskog staleža, da li mislite da će ga prihvatiti ostale ulici? Ja mislim da neće. Ono što se dešava u Evropi, kad pričam o Evropi, pričam isključivo o zapadnoj Evropi, što se dešava u Evropi poslednjih 50 godina je ogromna, zbog Sjedinjenih Američkih Država, ogromna, neću upotrebiti reč najezda, navala imigranata, na prvom mestu imigranata iz najsiromašnijih zemalja, koji su u najvećoj meri muslimani. Tu dolazi do određenih tenzija tokom vremena. I ljudi koji su u toj zapadnoj Evropi su učeni poslednjih 50 godina toleranciji, prihvatanju, ali ipak negde u podsvesti njima postojala varijanta, u redu, vi ste muslimani, vi ćete da budete u ovom kraju ulice, vi ste tamo u getu, mi ćemo da živimo ovamo. Međutim, kako su ti getovi počeli da budu sve veći i veći, ksenofobija je počela da raste sve više i više. E sada nekome treba da u zapadnoj Evropi napravi ozbiljan problem na jedan duži vremenski period. I tu će se izvući na sto mnoge stvari iz istorije. Počeši od toga da je još iz turskih vremena, još iz vremena Mavara, koji su došli do Apenina, ako se ne... Do Francuske. Da je njihov cilj da Evropa postane muslimanska, da Evropa postane islamska. I kada se igra brojki svemu tome doda. I onih, recimo, 50% novorođene dece u Holandiji koji su muslimani, svake godine preko 100.000 imigranata koji dolaze preko Sredozemlja Italije u zapadnu Evropu, katastrofalna demografska situacija staroevropljana, gde je kriva njihova demografska, da kažem, naša demografska kriva je ovakva, a s druge strane imate ovakvu demografsku krivu kod muslimana. Kada se setite Gadafija, kog se malo pre spomenuo, i koji je rekao da je on najveći, da li je upotrebio reč, krvni neprijatelj terorizma, muslimanskog terorizma, iz prostog razloga, probaću da citiram šta je rekao: pustite našu braću u Evropi, 20 godina, za 20 godina Evropa će biti naša. Prosta igra brojki. To negdje Erdogan, pa kad imamo i Erbakana isto, gde su neke izjave, sada se špekuliš o temu i poziva se na to. Ko hoće da Evropa bude islamska? Znači, faktički ste rekli da, evo, ja sam ovde sada musliman i moja se deca rađaju, Amar, Ahmed i Sara, rađaju se ovde u Beogradu i ja hoću da islamizujem, znači onako na Beograd i Srbiju, i pošto je to u Evropi, hoću da islamizujem Evropu i tako dalje. Jel možemo mi da živimo ovde? E, ljudi, nisu svi ljudi isti. Pa o čemu se radi? Ajmo mi da napravimo... Ne, samo malo. Nisu svi ljudi isti. Ko ih vaspitava? Tačno. Ko je to tamo? Ajde mi da napravimo ambijent gde ovde imamo, znači, jel hoćemo da imamo ove ljude koji su tu muslimani, ili da ih negde, da im kažemo, ja, izvinite, morate da idete odavde, može i na taj način, što mora da se pobije, da idete odavde. Ili ćemo da kažemo, ajde, jedan konsenzus, jedan dogovor. Ovde ćemo da napravimo, ovo je jedna država, ona ima svoje granice. Sa Evropskom unijom, da li gubimo granice, ne gubimo, sa ovim korporacijama, da li uopšte ima autoriteta države, to su druga pitanja, takođe bitna za ovu stvar. Ali, hajde da kažemo da je sve na tim poljima u redu. Ovde imamo ovu državu,
Ovde se govori ovim jezikom, ovde svi vi možete da slavite Boga na svoj način, treba da imate svoje škole ovde, pomoći ćemo vam i vi se negde ovako konsolidujte i tako dalje, onda ćete imati rejsu lemu ili muftiju islamske zajednice francuske, koji možda čak može biti i Francuz. Da li to smeta? Da li smeta koje... Znači, da li to smeta? U Rusiji. Pa imate ljude, ne, imate... To što pričate, imate ljude, što se dešava u Rusiji. Vi imate to rasisko. Se na zapadu ne dešava. A vi imate... A da, Rusi imaju, ovo što sam malo čas govorio, imaju drugačije odnos. Nemojte pričati o celoj Evropi kao jedinstveno. Zapadna Evropa ima ja govorim o primeru. Ja govorim o primeru koji može da bude za ugled. Suštinski, po mom sudu, problem između islama i Evrope je sledeći, jer se Evropa je, recimo, iz Evropskog ustava je izbačen Hrist, kao jedan od temeljnih, izbačen je Bog. Evropa se obezbožila. Jedan od temeljnih vrednosti evropskog identiteta je verski skepticizam. To većina muslimana ne može da shvati. I to je jedan problem sekularizma. To ako islam misli... Kako ne možemo da shvatimo? Samo je potrebno da neko to dete koje ima, koje je u periodu ovom, u periodu onom, znači da neko ga tome pouči i da negde ne, kako se to kaže, improvizuje, nego ljudi, izvadite udžbenik, naš udžbenik je ovo, ovo je Božja reč, lepo prevedena, prenesenoga smisla u taj, jer kad prevodiš vic iz jezika na jezik, jer čovjek mora se nasmeje, a ne da se smeje na golicanje. Znači, to mora da bude to. Mnogo nam je, znači, naša knjiga je vrlo, da li tendenciozno ili iz neznanja, vrlo pogrešno prevođena. Izvini što sam prekinuti, jako bitna stvar, baš upravo u Kurana, verzija koju sam ja čitao, pre, kada sam pripremao knjigu, je između ostalog, pročitao sam jedan čovjek ajet... Čovjek mora da zna oba jezika. ...koji me šokirao, prevod na naš jezik, ajet koji me šokirao, gde, ispravi me ako grešim, ja sam čitao ta objašnjenja, pošto na svakoj stranici ima i tumačenje toga, gde u tom ajetu piše da su hrišćani braća koja su zabludela i koju treba vratiti u veru pravo taca, a Jevreji su otpadnici Božiji koje treba istrebiti. To je bilo u tumačenju koje sam ja ispravim ako grešim. To je kada govorimo o pogrešnim tumačenjima Kurana. To nije Kuran. To je redukcija o kojoj sam govorio. Znači čak negde imate, samo što ljudi ne mogu da... Tamo postoji i za hrišćane jedan izraz koji je ansar, nasara, i to znači pomagači Hristovi, pomagači Hristosovi, pomagači Mesiha, Mesije. Hazreti Ise. Pa, kažem, Isa, odnosno Mesije. Ovo Hazreti je problematično zato što je sve prisutni jedino Gospod Bog. I to je problematično, mada to muslimani koriste, ali kažem, mnogo ne znaju. To u Kur'anu nema nigde. Kada se govori o Jevrejima, ne govori se o Ebrejima, nego se govori o Jehudijama, judaistima. Kako je došlo do različitog tumačenja? Pa nije nacionalno versko. Pa neko je za svoju naciju priskrbio istinu u božansko. Bog je nas sve stvorio. I nemate tu nikakve prednosti vi nadamnom, niti ja nad vama. Znači, nama je stvoritelj jedan, te jedini Gospod Bog. Vrlo je bitno da u ovom jeziku koji mi sada ovde pričamo, a koji želimo da sačuvamo u granicama ove zemlje. Tome doprinos daju i muslimani. I zato ja pričam ovim jezikom, iako bih mogao da pričam i nekim drugim i nekim trećim, da ga malo i ekavštim i tako dalje, nije nikakav problem da pričam ovim jezikom. Za neke to jeste. Neki su vaspitavani da ne podnose ekavštinu i da ne podnose srpski jezik. Neki iz okoliša, znači od ovih naših suseda, bilo država, čak neki koji žive ovde u ovoj zemlji, ne shvataju zbog čega ja ovde pričam. Ja se ovde rodio. Ovo je moja ulica i ja imam pravo i jednima i drugima koji me ne razumeju da kažem ja sam ne srpski jer nisam Srbin, ali srbijanski jer nam je zajednički sadržatelj zemlja Srbija. Mogu li se ja ovde u Srbiji koja se zove po Srbima potpuno legitimno i legalno zvati po Srbiji. A kako zove događaj? I onda to kada se ne shvata od strane Bošnjaka, to bude nastane, evo kaže da je Srbin, da je napustio svoju naciju. A kada se posmatra od strane Srba... Zato što se radi o političkih implikacijama. A ja vam to kažem, znači, a kada se sluša od strane Srba, ovaj nam ugrožava srpstvo. Tako mi Boga, ne ugrožavam srpstvo, nego pokušavam da nađem sebi dom. Pa jer u svemu ovome zaista i negde na prvom mestu umešana politika, pa i rukovođeni svemu tom...
tome. Ja ništa protiv politike, ako je to be polite. S druge strane, pristojnosti. A ako ali, nije, znači to je kategorija koja je. Ali, pazite, negde... vi imate naš kolega Britanac, jedan od najčuvenijih, najboljih poznavalaca, Robert Frisk, Bliskog istoka, koji je jednom duhovito rekao, kada se govori o Bliskom istoku, uvek se postavljaju tri pitanja, ne četvrto. Ko, gde i kad, a nikad zašto. Da, da. Tako možemo sad to da parafrazirano to mišljenje da na islamski terorizam da postavimo. Zašto? Još vrlo malo vremena imamo do kraja emisije. Ja bih samo volila da kažemo u nekoliko rečenica koliko ova situacija i ovo dešavanje u Parizu, u Evropi, uopšte, evo sad i u Beču, razne situacije su se dešavale poslednjih dana, se implementira kod nas. Kako funkcioniše islamska zajednica ovde u Srbiji? Pa, znači, mi imamo sveopšte podele. Podele nisu, hvala Bogu, u pogledu odanosti Bogu. Podele jesu u pogledu pripadnosti, odnosno života u ovoj ulici, ovo je Srbija. I nekome se to možda ne sviđa, neko je sluša i gleda neke druge televizije, sluša neke druge medije i tako dalje. A Srbija koja bi trebala da bude zainteresovana za tu svoju granicu, koja ima granice i kada su u pogledu kada se radi o duhovnim jurisdikcijama, još uvek nema autoritativni, kako da kažem, stav prema sebi i svojim granicama, pa onda to negde zabašuruje ili neaktivno deluje u tom pogledu. Treba se založiti i zalagati i založiti se za islamsku zajednicu, odnosno zajednicu muslimana u okviru ove države. Treba pomoći da se u tom pogledu i medijski, u tom pogledu svi integrišemo, svi koji smo muslimani da se integrišemo. To nije izdaja ni nekakvih nacionalnih da kažemo principa, a nije, sigurno neće biti izdaja onoga što nam je najbitnije, Bog. Hoću samo da kažem da ovde, odavde i u ovom jeziku potrebno je znati da sve ovo što se dešava, Bog daje da se dešava na tom Bliskom istoku i upravo u toj mnogo spominjanoj Siriji, da bi i ono dete koje se nada angažmanu u Real Madridu, a pika fudbal na Copacabani, zna da je Mesija koji će doći, da je došao. Mesija je, neka, ovo kažem svim hodžama, da prenesu svim muslimanima da to u onoj našoj knjizi i u onome što je Božji poslanik govorio, njegova praksa, da je to Mesih, Mesija, Isa, Isus, sin Marijin. I da naša deca u Siriju i da naši ljudi, idu ljudi koji su hrišćani, idu odavde iz Srbije i bore se na drugoj strani. Da naša deca ne idu tamo dok ne čuju poziv, a zna se ko će uputiti poziv. I njega će Mesiha, Mesiju, na grčkom Hristosa, biti lako prepoznati u odnosu na Antihrista, Deđala, Deđal Mesiha, laž Mesiju. To samo je jednu rečenicu iz druge religije. Konfučije ima jednog svog učenika, CC-a. Jednog dana CC pita Konfučija, učitelju, zemlje u velikom krizu, u velikoj krizi, u velikom problemu, šta da radimo? On je rekao, promenite način govora. Ili reč ima moć. Ja se nadam da smo mi večeras uz vaše... Da smo predstavili da bilo koje god da smo vere, pretpostavljam da je mir i ljubav prema drugim verama ono što je... Ja nisam takav optimista kao vi. Ja smatram da je, kao što rekao na početku... A jesi li pesimista? Ne, ja mislim da sam realista. Dobro, a da li si pesimista? Upravo ću to objasniti u tri rečenice. Dakle, smatram da ono što se desilo 7. januara u Parizu je novi sarajevski atentat. Smatram da Zapadna Evropa od tog trenutka kreće jednom strašnom izbrdicom. To ne znači da će sutra krenuti oružani sukobi po celoj Evropi, ali smatram da ekstremizacija i sa jedne i sa druge strane u Zapadnoj Evropi je neminovna. Imaćemo u Nemačkoj sve više paljenja džamija, imaćemo sve više pegida tih skupova, marševa i tako dalje. Imaćemo sve više, ajde da kažem, momaka i devojaka koji su iz muslimanske veroispovesti, koji će biti radikalizovani zbog toga što će se ova druga strana radikalizovati, i to je podela kojoj, nažalost, nema lepe priče, nema lepe budućnosti. To je moje viđenje. Mogu li samo nešto da kažem? Nisam bio razumljen, jer sam u jednom trenutku kazao da je
da su uzroci ili uzročna smutnja gora od prouzrokovanih posledica ubistava. Da, to je ono što je Bog kazao. Oni koji misle, da samo mislim o ovim karikaturama koje su tretirale ili maltretirale Božijega poslanika. Tako nekako protumačili vaše izjave. Oni su tako protumačili. A ja kažem, evo, zaboravite to. Govorio sam i o ovome sadašnjem ubistvu, tom ubistvu koje je uzrok svim sledećim. Znači, moramo i lečiti posledice i sprečavati uzroke ako smo dobro namerni. A ja kažem da je prekasno. A ja kažem, da nije nikada prekasno za pokajanje i za akciju. Biću optimista ja na samom kraju emisije, zaista mislim da nije tako. Nadam se da će se sve promeniti i stišati i mislim da zaista treba svi da živimo u miru. Mesija će sve da reši. Mesija, sin, Marin. I mislim da će zaista biti... Ali mi ga podržavamo. Da dolazi vreme da zaista negde svi živimo u miru, toleranciji i ljubavi. Je li tako? Pa, znate šta, ja jednu ozbiljnu večericu samo još da dodam. Ja nisam pesimista, to su velike nacije, vidjet ćete vi kako će se to razvijati. Ali islam, ukoliko misli da će izbeći sekularizaciju koja je zadesila hrišćanstvo posle reformacije, grdno se vara. Da parafraziram knjigu profesora sa političkih nauka... To je moja borba. To je Muhamed je na Isusovom krstu. Ja ću, znači, marginalizacija islama... Ja ću da zovnem Sekulu da pričamo o sekularizaciji i izborit ćemo se. Hvala mnogo što ste bili večerašnji gosti. Hvala vama, Ivana. Nadam se, naravno, da ćemo zaista, bar delimično pomoći u tome da se smire strasti i da nam bude mnogo bolje u društvu u kojem živimo. Hvala mnogo. Hvala.